Staviš string unutra, u tih 9 mjesta. Popuniš string, svih 9 Ne mjesta. kužujem te. I dobiješ meš sa strane i klikneš i pokupiš Pa si šta meš. nisu odmah rekao? Jesi, ali ja te moram objašnjavati da se krefta u Minecraftu, stari moj. Pa da, nisam ja ovo igrao, baš. Ali? Šta kreft? Sve što ti ne Čekaj, smije kutula. Evo uspio sam, achievement unlock. Nice. Bravo, svaka čast, svaka čast. Baby steps, baby steps. Tak se uči, tak se uči. Neka. S tobom je special steps. Evo, znači. Mr. Special. Ajmo. E sad, da li će to tak raditi kak sam ja mislio da to bude raditi? Odi. Mata, daj mi materijal. Evo sad ću. Sekund. Ne znam da će vam više trebati, ali dobro. Šta? Materijali. Da ćemo morat to još raditi. Raditi. A? Misliš da nećemo morat više raditi? Mislim da da. Misliš da nećemo ili misliš Prilično da sam- morat ćemo? Siguran. Da nećeš. Lepo prilično. Kandicu. Ne, već mi ti dao. Ne, nek je Ma, ispalo. šta si rekao da lavotram s tim Drž, gdje si ti? Dođu vam. Nema lavi, prijatelji moji. Gle sad ovo, jel gledate sad ovo? Aj. Zaboravim kako ovo ide. O. Ovak. Ho, Cobblestone generator. A zašto si napravio ovo iznad ovaj cobblestone? ho. Na njemu ne možemo... Okej. Što moramo staviti unutra? Ne moraš. Vuki, drž. Ne treba. Drž! Ne treba mi. Ja sam sad radio tu 3 godine za ovo i ti kažeš ne treba. Pa ja sam razrijedio ovo svoje. Imaš još ti za razrijed. Baci tam. Eto, pa da. Evo, dječi se imaš pobuđen i on se lagano radi sam od sebe. Gore se trpa u chest. Zašto sam ja onda Ide to lagano. kopao non stop? A zato što da napravimo cobblestone majmune. Pa E gle koliko sad. smo napravili, gle vam, gle dođu vam, pogledaj u chest. I treba će ti to sve sad. Jes pogledaj u chest. Svi koliko ćemo to sad brzo potrošiti. Jesi ti spreman što smo sad raditi? Ne to uči. Treba nam sam kamenje od ovog svega. Mi smo to sve radili samo za kamenje. Jeste vi tog svjesni? Neko me pogodi me u glavu, ne. To smo Ja sve radili za siguran. cobblestone. Jer cobblestone je život, dečki moji. Ti si život. O ne, opale mi se. Rocky Mountain. Kako te te česte napravi tako tulavo tu? Šta te boli kurac? To ćemo sve posložiti. Složit ćemo odmah, budemo to sve rastaviti jer nam to ništa neće trebati s početka, ono. Jer ću sve imat automatizirano, ništa ne da mora sam raditi. Mi ćemo sve sam krektati raditi. A sorry što si ti Mr. Jaki bok. Jer vidiš kad sad imamo kako cobblestone generator. Sad? Tad smo pre. Sad ovako. Uzmeš... Zašto imam taj meš? cobblestone. Kad cobblestone razbiješ sa hammerom, Da, dobiješ gravel. dobro. Dobro. Kad gravel sivaš, možeš dobiti materijale iz njega. Sve ove materijale što je Vuki tu isivo iz dasta, ali nemojte raditi gravel. Mislim, u biti čekaj da vidim. Onda pogledam. Da, dobio sam copper ore piece.
Da. I Iron piece. Ta 4 pisa ti treba da napraviš jedan chunk i taj jedan chunk ispečeš i dobiješ jedan copper, Ingot. iron ili nikl, da, dobiješ ingot od tog Aha, materijala. Znači trebamo raditi, raditi ovo, jel na? Sad si skužio, znači biti trebamo sad raditi, biti najprije bi mogli sam da vidim. Da li ćemo, gdje najprije možemo dobiti dijamante? Daj. Pod zemlje. Diamond, mislim da možemo isivat iz grevola je 1%. Kurčina, dečki, farmamo iron. Ja imam 2 irona. Aluminum, silver, copper. Gravel, Flint, provlačite imam flint. provlačite... Šta imam tu? Čekaj, ja sad trebam postati taj cobblestone i uništiti ga. Koliko imaš flinta? Da, evo vidiš Vuki.